Predsednik Ujedinjenih granskih sindikata nezavisnosti Zoran Stojiljković rekao je da je obradovan atmosferom u kojoj su razgovarali danas u Vladi Republike Srbije sa ministrom financija Sinišom Malim i ministrom za rad, boračka i socijalna pitanja Zoranom Đorđevićem, ali nije postignuta logika kompromisa. I ovo je maksimalni politički ustupak koji je vlada spremna da da, naglasio je Stojiljković. Istakao je i da su došli do 32-33 hiljade koji omogućuju da se ispuni dogovor da će za 2-3 godine minimalna zarada stići minimalnu potrošačku korpu, onda bi to bio kompromis. Ovako je u granicama volje vlasti. 1200 dinara za troškove obuće za celu tu tročlanu porodicu i 1200 dinara za kulturne potrebe. To je slatka drama opredeljenja na šta ćete pre od toga i sadrži meni najjasniji podatak. Kilogram i 400 grama paradajza. Tročlana porodica svaki dan može da podeli 47 grama paradajza. Toliko o minimalnoj potrošačkoj korpi koje ne možemo da stignemo sad već u neograničenom periodu. I da završim, nije malo, učinjen je napor, ali to nije dovoljno. Umesto jednokratnih obećanja žele pisane garancije kada će u Srbiji minimalna zarada stići minimalnu potrošačku korpu, a prosečna zarada prosečnu potrošačku korpu. To su 36 i 72 hiljade, jer povećanje nije toliko da sledeće godine stignemo ove cifre, dok je ministar financija Siniša Mali naglasio da je to apsolutno najveće povećanje ikada u Srbiji. 11,1% od 1. januara 2020. godine u odnosu na 2019. godinu. S druge strane, Vlada Republike Srbije nastavit će i sa daljim rasterećenjem privrede. Od 1. januara 2020. godine povećat ćemo neoporezivi deo dohotka sa 15.300 na 16.300 dinara i takođe ćemo ukinuti 0,5% doprinosa za PIO fond na teret poslodavca i na takav način dodatno rasteretiti privredu za ukupno 13,1 milijardu dinara. Mali podsjeća i da je Srbija po stranim direktnim investicijama sada šampion i da ih je bilo za 31% više u prvih 6 meseci 2019. godine nego u istom periodu prethodne godine. Dina Cepenjoš, Slobodna televizija.